korola, toalet papira, život se odmotava, svakom se desi kasnije ili pre, da nema više s čime da se obriše. Konačno smo shvatili šta je pisac hteo da kaže sa tom pesmom. Jer ti kad nemaš sa čime da se obrišeš, kad je dupe, što kažu, to ne može. To je jače od obraza. Obraz prljav, ma to, pa niko te neće u obraz, jel? Ali ovo, Boga mi, to, pa to mora da bude čisto. Ali nema. Evo, ljudi pokupovali sve što se može kupiti. Jer, pazi, ti možeš bez nekih namirnica kao što su brašno. Pa brašno je jedna od belih, onih sedam smrti, jel tako? Šećer, so, to sve možda te ubije. Ali, sine moj, beli papir, ako nemaš, to je sad postalo prioritet. Hartija od vrednosti, da kažemo, je postao WC papir. Dakle, imaš WC papir, imaš čekove i menice. Znači, ovo je na prvom mestu, sine moj, pa ti biraj. Bože, ja se sećam, mi smo radili ranije sa WC papirom. Meni, ovo tu što vidite, ovaj klub sada, to je bio pun WC papira. To je tu kraj 2019. godine. Kod nas su dolazili, Mađari, Bugari, Rumuni, svi po WC papir. Jer ja sam napravio, pa je sad deal sa mojim drugarom. Ja sam iza napravio, rekao, dva, tri poljske WC-a. Tu su testeri, kao, tu imaš da probaš. Imaš lavandu, imaš kamilicu, imaš šipak, imaš, razumeš, svašta. I tu probaš. A moj drug, on fast food otvorio tu, pa ima jedno kilometar od mene. Tu jedeš, pa posle sat vremena lagano proštaš do mene, taman te proradi. I ja lepo ovi, sede ja sam, evo, izvolite kamilica, evo, izvolite, šta ćete, mislim, ne pljujem u papir, nego u ruku, sad ne smiješ da pljuješ ni u ruke, jer to je sad, no ne bitno, tako je išao biznis, sada nema, sad, kako mi sad krivo što sam sve prodao, jer pazi, mi smo napravili dva u jedan patent, evo, ja sam dono vidio ovo, to ti je kao držač za WC papir, ali vidi, a, to je kamen, razumeš, a, to je kamen, to je tvrdo. I onda tu ti je WC papir, to ti je lavanda, na primjer. To miriše, bože, to može okačiti u auto, kao jelčicu da ti miriše. To ovako, ti treba samo... I onda kad ti to nestane, pazi, to je za pete. Ti stružeš pete i to je dva u jedan i to je bilo dosta jeftino. A sada je nestrčica, šta da vam kažem. Znate li da je WC papir? WC papir vam je najbitnija sporedna stvar na svetu. Kažu fudbale. Koji fudbal? Pa ko sam mislio fudbal? Ko sad misli u futbol? Evo, ja Ronalda sada sretnem, da ga sretnem, ja na terasi on prolazi. I ja rekao, matori, rekao, wait a minute, kaže, kao ja njemu. Ja ceduljicu hemijsku obacim. Kaže on, oh, autogram, no, sine, rekao, piši ovako, dva WC papira, pošto on je zdrav, on ima imunitet, on može. Dva WC papira i može i brašno i šećer mi donese. I ako on neće, ti kao merim ti vreme, jer sportisti vole kad im meriš vreme. I on će, on brzo, razumeš. I onda, a on se kao vrati, kaže, hoćeš moj dres, kaže, sa potpisom. Nemoj, sine, ja gledam onaj dres. Rekao, to je sintetika, to ne može se s tim, razumeš, obrisati. Alo, jebote. Evo ga, ako si tražio, to je to. Sam ti rekao posle snimanja? Jesam ti rekao posle snimanja?